Ja sam razgovarao malo pre sa učenicama koje pretpostavljam da su starije od vas. Koji ste vi razli? Mi smo četvrti. Četvrti, maturanti. Svi? Da. Svi. Sa kakvim neraspoloženjem, osjećanjem ste došli danas ovde i kako ste sve ovo što se dogodilo primili? Pa prosto savest nas je naterala da dođemo zato što osjećamo potrebu. Prosto ta deca nisu ništa kriva, opet su nastradala. I iz poštovanja smo došli da... Vi ste na neki način pokretači ovoga. Naš portal je to samo prosledio do naroda. Za sada je malo ljudi. Kako reaguju komšije, drugarice, roditelji? Pa naravno svi su potrešeni zato što deca ništa nisu kriva. I onda očekujemo da dođu i preko dana još ljudi. Ko je kriv? Pa krivi su... Kriv je sistem, kriva je... Jesu krivi roditelji? Jesu, jesu svakako roditelji, da. Šta tebi kažu mama i tata kad nešto nije u redu? Jel te usmeravaju ili si u svom svetu? Usmeravaju me, a ono što je najbitnije je da imaju vremena za mene i onda povremeno pričamo o svemu i svačemu i onda sve što možda nije, što mi zadržavamo u sebi, to opet podijelimo sa nekim što nam jako pomogne. Ali ne, nažalost nije kod svih tako da... Kako su reagovali tvoje drugarice, drugovi u školi, bili ste jedan dan? Jeste razgovarali o tome? Ko kako reaguje? Pa, baš smo pričali sa profesorkom iz srpskog o tome. Svi su potrešeni i niko ne može da prihvati to što se desilo, zato što se to generalno nije dešavalo ovdje. I mislim da je stvarno strašno da nastradaju deca. Tako. Šta kažu mama, tata, baka, deka, brat, ne znam koga imate, drugarice? U kući kako reaguju? Pa svi su, nikom nije jasno, svi su neraspoloženi, ne znaju kog da krive zapravo. Niko nije kriv, samo treba da pronađemo način kako da to rešimo i da svima pomognemo, jer svako ima neki svoj unutrašnji problem koji mislim da treba da iznese, a ne da zadržava u sebi. A to je najopasnije ako se kaže niko nije kriv. Neko mora da bude kriv. Pa generalno sada vidim, i nemam neko mišljenje o tome, ali vidim da svi krivicu svaljuju na nekog drugog, a niko neće da krene od sebe. I da već jednom promenimo nešto. Iz kuće? Iz kuće sve polazi, tako da. Je li bilo razgovora u školi sa razrednom, sa psihologom, sa pedagogom do sada, kad se uoči nešto što nije dobro? Pa, bilo je, ali ja mislim da to treba da se poveća i da bude u većoj meri i razgovori. Generalno mislim da bi bilo dobro i kao predmet da se uvede, da se govori. Mentalna higijena, oni ga tako zovu. Jel imate građansko pravo? Imam. Šta radite na građanskom pravu? Pa na građanskom uglavnom govorimo o državi, o nekim pravima koja su se promenila i koja kad pogledate i nemamo. Roditeljski sastanak? Jel idete na roditeljski? Roditelji idu. Roditelji idu. A jel nekad odluče, razredni kaže, nekad dođe deca da malo razgovaramo o ponašanju ili samo vam podele one papire s ocenom? Nije to nikako. Ne. Jel došli ponekada u vaše odeljenje pedagog, psiholog, da pitaju djecu kako vam je, da li ima tu problema, nema problema. Jel neko razgovara sa vama, ajde tako ja kažem, kao mator, kao neko ko bi da vas posavetuje, mislim na školu? Pa nije, uglavnom svako ko osjeća neki problem bi trebalo da ode kod psihologa, ali to kod nas nekako nije toliko, kao da nismo mi ljudi koji to rade, ne znam zašto, mislim da to baš treba i da se priča sa djecom i da djeca iznose svoje probleme psihologu, pedagogu, svi. Jel imate, ajde ti, si vidio policajca u škole? Ne, znam da ima policija školska, tu i tamo. Čuo si? U osnovne je bilo par puta, ali nema ni, nema nigde. Pa gradonačelnik je rekao, svaka škola ima policajca. Mislim da nije tako. Ko čuva tvoju školu? Tetkica? Pa do sad nismo viđali policajca, ali...
nadam se da će sad, da se to promeni. Gde ima više, sad ne bih da delim, ali devojčice, muškarci, kako se odnosi i ko je tu, ajde uzeću prijatan izraz, ko je tu neprijatniji? To je najlakši izraz. Ko vuče na neku lošu stranu? Provuče neke loše situacije, ali pa ne može sad to da se deli, zavisi sve od osobe. Je se priča u školi da neko uzima drogu? Ne. Jeste ti čuo da neko? Nisam. A kako izgleda ono, ja prođem nekada ispred škole, đaci cigareta, samo što ne priđu profesoru da ga pitaju imate li upaljač? Nekako mislim da su i profesori izgubili autoritet nad nama i da sa, generalno u našoj školi nema toliko problema takvih, ali u ostalim školama vidim da jednostavno učenici se, ne mogu da kažem, i da se ponašaju prema. Nije li prerano da dete u sedmom razredu organizuje žurk? Pa, da organizuje žurke? Pa, možda i jeste, ne znam. Kao da se sve promenilo, mi smo nekako u sedmom razredu, nismo... Ne želim ja da vas vratim u neko naše vreme, kad se znalo do 10 kući ili ne znam šta, kakve žurke, kad apsolutno toga nije bilo. Maturske večere su imali samo maturanti, četvrti razredi. Sad samo što u vrtićima ne prave završne. Da. Mislim da je prerano, iskreno. Kako se ponašaju, ajde ti sad, muškarac? Ko je, ne smem, biram reći opasniji, ko više utiče na loše, muškarci ili devojčice? Slobodno, evo ih tu su. Ne znam, ne bih rekao, podjednako. Podjednako? Da. Ja mislim da podjednako. Se spara ta negativna atmosfera. Svi utiču. A ti telefoni prokleti? Pa to je sad, prosto živimo u takvoj generaciji da niko ne može bez telefona, niko ne kreće iz kuće bez telefona. Dobro, da. A šta se gleda na tim telefonima u školi, na času, na... Pa uglavnom su to društvene mreže i onda svi komuniciraju sad preko toga, sve se tu vidi. Jer to hitno da se komunicira baš između časova ili na času, ne znam kom? Pa naravno na času nije hitno, ali uglavnom na odmorima kad pogledamo po hodnicima, svi drže telefone, svi to gledaju. Ajde, ako bi rekli telefone kad dođete u školu ostavite ili nemojte s telefonima dolaziti. Koliko su oni postali zlo? Telefoni su naravno nešto što je neophodno. Komunikacija je 21. vek živimo. Ali zloupotreba telefona na različite načine, evo taj je, KK, je koristio neke užasne igrice. Kako bi, jel bi ti glasala da se telefoni ne donose u školu? Ti klimaš glavu. Ja ne bih rekao da je to zbog telefona, zbog tehnologije današnje, nego je stanje u društvu. To je problem. I današnja porodica srpska jednostavno je, nije dovoljno okrenuta detetu i zato se dešava to što se dešava. Nisi mi odgovorila. Telefon da ili ne? Pa ne znam šta da kažem. Možda, mislim, svakako ide u školi i zabrane da se donose telefoni i svejedno će kući i napolju nastaviti da se koristi i isto može da se upotrebljava. Televizija? Samo bih rekla za telefone. Ajde, evo ga, ti ja držiš u ruci. Da, smatram da u školi u svrhu nastave treba da se koristi, ali da se ograniči korišćenje na odmoru. Jer znam koliko nam znači kad radimo neke lekcije za koje trebamo, ali istražujemo i to nam je zanimljivo, ali kad ga koristimo na pravi način. Televizija, da ne nabrajam šta sve i ko sve, da mi neko ne zameri, ali pa ja... sve više ima ružnih junaka, ružnih, također lepa reč. Televiziju uopšte naše generacije ne gledaju, ja mislim da bi trebalo da krenu da gledaju bar te neke kanale gde možemo da vidimo šta se dešava oko nas i ne znam,
kojim smo godinama kad trebamo da se zainteresujemo i za vlast i za sistem, da znamo šta nas čeka sutra kada... Da bi zabranili vi neke emisije? Da se ja pitam. Ne znam. Zabranila bi sigurno, ali mislim da ne znam da li uopšte utiču te emisije. Mislim, neke da, ali... Kako se osjećaš ako gledaš televiziju? Tu su mama i tata, ili mlađa sestra i mlađi brat, a tamo se događa... Pa stvarno je ružno i mislim da to uopšte ne treba da se prikazuje. Muškarčina, šta kaže? Ja mislim da definitivno bi trebalo neke emisije da se ukinu, jer nema više nikakve granice šta se promoviše, šta se prikazuje. Treba da se puno tu promeni. Ja mislim da možda određene, pa kažem, emisije, nešto što se prikazuje treba da se ukine, ali treba i da se stavi u određeno doba dana ili noći, na primjer, da se ne stavlja kada gledaju mala deca televizor, kada neka ubistva, nešto prikazuju što ne treba da gledaju mlađi, da to stavljaju u kasne sate ko stvarno to želi da prati. Šta ćeš da studiraš? Mašinstvo. Hm? Mašinstvo. Ti? Ja ću u gastronomiju na ovom sad. Ja nastavljam ekonomiju. Ja sam još uvijek treća godina, tako da ću... Dečki, se mnogo vam hvala. Hvala vam, čuvajte se. Čuvajte svoje zdravlje. Čuvajte drugare oko sebe. Želim vam sve najbolje. Hvala vam puno. Nisam pitao, kako se zoveš? Anastasija Živković. Anastasija, ti? Marko Minić. Jana Nikolić. Sara. Maturanti. Hvala, srećno.